Vanredna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi i ove godine organizovana je krajem januara prema planu Instituta za transfuziju krvi i Crvenog krsta Lazarevac. Svoju humanost Lazarevčani su pokazali i ovoga puta. Broj prikupljenih jedinica u prvih par sati akcije bio je preko 80 od planiranih 100. Lazarevac je prema zvaničnim podacima i ove godine najhumanija sredina. Odziv je odličan, do sada već sa ovim davaocima koji čekaju, ja mislim da je negde oko 70 jedinica već će biti prikupljeno, jako dobra akcija. Dogovorili smo se sa institutom da organizujemo ovu vanrednu akciju, pošto redovna koja je inače planirana za 12. februar, očekujemo takođe jako puno davaoci i onda ćemo rasporediti, praktično napraviti ovu vanrednu akciju da bi i ekipe mogle da obave taj deo posla koji treba što se tiče davalaštva krvi, tako da ćemo, ja očekujem i ova i ona akcija naredna u februaru mesecu, da ćemo imati preko 200 jedinica. Zbog čega je bitna baš ova akcija? Inače, u zimskom periodu, kao i u letnjem periodu, su smanjenje rezerve krvi, tako da se mi trudimo u dogovoru sa institutom da nadoknadimo taj minimum koji je potreban. Ovdje ono što je bitno, poznati su i rezultati prošlogodišnjih akcija. Kako je Lazarevac prošao? Lazarevac najbolja opština u Srbiji. Zvanično rezultat imamo 6,06 u odnosu na broj procenata u odnosu na broj stanovnika, tako da nas to dovodi na prvo mesto u Srbiji. Uprkos periodu gripa i respiratornih infekcija tokom ove akcije, nije povećan broj onih koji zbog zdravstvenih problema nisu mogli da daju krv. Nama je uvek interesantno kad dođemo u Lazarevac, bila redovna ili vanredna akcija, nas ovde uvek sačeka barem 100 davalaca. Takva je situacija i danas, zaista, evo do ovog trenutka mi smo negde na pola puta, krv je dalo 80 davalaca. Tako da očekujemo da ćemo i danas preći tu brojku 100, a kad pomenuste već ove respiratorne infekcije, stvarno jeste ovaj period godine, ali pregled davaoca uvek je na istom nivou i zaista vraćamo sve one davaoce koji ili imaju ili su u skorije vreme imali povišenu temperaturu ili prosto ostavljaju utisak nekog koji jeste bolestan. Vraćamo, mada moram da priznam da od jutra zaista nismo imali takve davaoce. Verovatno su i oni ljudi svesni da ne bi trebalo da daju u tom trenutku krv. Znači, kada su zalihe krvi u pitanju, kakva je trenutna situacija i koja je to krvna grupa neophodna? Trenutno su zalihe stabilne, nema nekih nedostataka ni u jednoj krvnoj grupi. Kada bi ovakve akcije bile svakodnevne ili barem na nedeljnom nivou sa ovako velikim brojem davalaca krvi, zaista uvek bi rezerve bile stabilne. Protekla godina bila i više nego uspešna kada je davalaštvo krvi u Lazarevcu u pitanju i to je trend koji traje godinama unazad. I u ovoj godini očekuje se da humani Lazarevčani postignu nove rekorde, odnosno da broj prikupljenih jedinica bude oko 4000. Prošla godina je bila rekordna, a Lazarevac je najbolja opština u Srbiji, pošto merimo gradove i opštine, ali generalno samo je Preševo iznad, ali dobro, poštujemo svači rezultat. Ubedljivo najbolja opština u Srbiji, što smo svi mi odavno znali. U ovoj današnjoj akciji vidi se kolika je kultura davala što sada i moram da se nadovežem malo pre na doktorkinu izjavu i na ono što ste vi rekli, jeste vreme respiratornih infekcija i svega, ali toliko je razvijena ovde već kultura davalaštva da ljudi znaju što je rekla doktorka i ne dolaze, svesni su, a opet imamo i danas jedan fenomenalan odziv. Vanredna iz dva razloga, zato što je potrebno i odmah ću i da kažem, potrebne su na sve krvne grupe, rezerve jesu stabilne, ali to nije znak da treba da se opuštamo, treba da budu takve svaki dan, svakoga dana treba da imamo dovoljno jedinica krvi da zbrinemo sve one ljude kojima je to potrebno, zato radimo ovako vanrednu akciju jer znamo da može, a i sa druge strane prva redovna kada bi bilo u februaru imali bismo možda naša neka predviđanja, tu onako smela su da bi imali preko 200 ljudi, pa da malo i ekipi olakšamo da uradi ljudima ovde, zato smo uveli ovu vanrednu, opet smo tu 12. februara, znači za dve nedelje faktički dolazimo ponovo, imat ćemo još jednu akciju. Kao što ste rekli, odlični rezultati u Lazarevcu, ako se ne varam, prošle godine preko 3700 prikupljenih jedinica krvi. Koji je plan za ovu godinu? Plan što se tiče onog koji ima Crveni krst je isti, koji
je 3%. Koliki je rezultat, ja govorim u procentima, koliki je rezultat postignut, najbolje govori činjenica da je prosek na nivou naše republike u prošloj godini bio 2,80 i nešto, nije ni važno, znači nije došao ni do 3. To smo i očekivali zbog ove nove reforme koja je stupila na snagu, novi zakon o transfuzijskoj medicini, ali eto ovde to se nije odrazilo, ovde je čak šta više porasto broj davalaca, tako da ove godine očekujemo da eto, pređemo 4000 jedinica, što mislim da je realno. Naredna akcija zimske kampanje dobrovoljnog davalaštva krvi biće organizovana 12. februara u Centru za kulturu, nakon čega će uslediti redovne akcije krajem februara i početkom marta.